Tu su violina, harmonika, flauta, tuba, bubnjevi, violončelo, gitara. Ali ja sam izabrala klavir koji je za mene elegantan i veoma karakterističan instrument. Najsrećniji trenuci bili su kada smo naučili da čitamo note, koje kad se pročitaju, pretvaraju se u melodije, koje su kasnije postajale podstrek za nove i lepše početke sa ozbiljnim komadima i pesmama. Za sve to možemo da se zahvalimo našim nastavnicima, a ja svojoj nastavnici Jeleni, koja me je naučila da je muzika čudo, koje će uvek ostati u nama, a i vama koji nas slušate.